Noe, čao! Pazi, udarićeš u ovaj traktor. Nije problem i da ne plaćem, kaže čovek, kakav problem. Ćao drugari, dobrodošli u naš novi video. Napolju je kiša, gadno vreme kao što vidite. A Valentina i ja smo krenuli po maskice koje ste naručili. To je, spravili smo giveaway maske po vašoj želji. Maske su konačno gotove i Valentina i ja sad idemo da ih preuzmemo. Drugari, kiša i dalje pada, ne prestaje. Valentina i ja smo pokisle ko miševi. E, Valentina, mislim da je to ovo. Kako se zove firma? D2 Mobil na Detelinari u Novom Sadu je proverena. Idemo da uđemo i da vidimo šta ćemo dobiti. Dobar dan! Ćao! Mi smo ovde naručili dve maske. Jao, što su lepe! Yes. Wow, jako mi se sviđa. Pogledaj, Valentina, za nju. Wow. I Bravo Stars. Jako ste brzi, odgovorni. Hvala. Sve pohvale za vas. Hvala. Prelepe su. Evo, nadam se da će se obradovati. Jeste, jedva čekamo da predamo. A, super. Hvala vam. Hvala. Vidimo se. Ćao. Prezadovoljni smo, ljudi su ekstra, maske su uradili sjajno, tako da videli ste koja je u pitanju prodavnica u Novom Sadu. Za svaku preporuku su poljubac jedan za njih. Nalazimo se ispred pošte da pošaljemo Jovanu maskicu za telefon koju je osvojio, a Teji ćemo doći lično kući u Bački Petrovac da joj uručimo lično. Evo, poslala sam, a mi krećemo kod Teje u Bački Petrovac. Čekamo našeg vozača i krećemo. Tu smo! Tu smo! Ćao! Izvoli. Ćao! Hvala. Za Bački Petrovac. Sam dugo čekali, izvinjam se. Znači, vozimo za Bački Petrovac, šta ćete doma? Da, idemo kod te. Ja ću da pošli. Ajde, kaži. Idemo kod te, ona je osvojila giveaway. Stvarno, šta je osvojila? Osvojila je masku za telefon. Je li tu maskice, jeste? Jeste, tu je. Može, sad ćemo da pokažemo. Teja, ova je maska koju si ti osvojila. Pojma nemaš šta ti čeka. Jedva čekam da vidim tvoju reakciju. Da. Znači, Teja je u komentarima napisala da želi maskicu sa šljokicama, ali to je nama prosto bilo onako obično, tako da ja sam htjela da napravim neku dobru ideju. Ja sam screenshotovala njenu sliku sa Instagrama i odnela u tu jednu firmu za maske i napravili su masku sa njenom slikom. Teja, nadam se da će ti se dopasti. Ja. Jesi ti sigurno da je to njena slika, da to nije neka njena drugarica? Ja! Nisi vidjela dete nikad. Da, Teja, nadam se da si ovo ti na slici, da nije neka tvoja drugarica. Zamislite, odemo tamo kod nje, ona kaže, pa tu nisam ja, to je moja drugarica. Ništa, poklonit će drugaricu. Ja, ali vidim još nešto se spremila. Tako je, pošto nismo baš htjeli da dođemo praznih ruku, uz masku smo kupili još nešto. Pošto si Teja dugo čekala uz masku, dobila si još jedan poklončić u Valentine. Jao, kako je sladak! Ja sam poznata po tome da jako volim pufnaste stvari. Ja, kako je lud! I jako volim rozu boju. Može da ti bude privezak za torbu, za ključeve od tvoje sobe i tako. Smo još nešto kupili? Evo, jesmo. Kupila sam ti jednu kesu, nije baš obična kesa, ali evo ovako. To je kartonska kesa, kao školjka i možeš da držiš, na primjer, na svom stolu. I uvek će te podsjećati na nas. Od vas izbati učestovati u giveaway-u. Umjesto jednog pokrela dobiješ tri. Tako je, kod nas se uvek isplati učestovati u giveaway-u. Ja, Valentina je upravo došla sa takmičenja iz ritmičke gimnastike. Da, pogledaj. Bravo, Valentina, koje si osvojila mesto? Treće. Treće, odlično, bravo. Mislim da je Teja nestrpljiva dok nas čeka. Da. Ti je veliki akvapark u Bačku Petrovcu. Ekstra je tamo. Da. To kad bude lepše vrijeme, možete tamo da se skupate, da se snimate. Ali pogledaj stvari! Jo, pogledaj šareni tobogan. Meni se ovaj zeleni sviđa. I,
Jeste se vezali na policije? Ja nisam. Evo, Tina, jesam ti rekao da je policija? Da, stvarno. Evo ga, Bački Petrovac. Jeeej, stigli smo! Bačkom Petrovcu smo! Zgažena neka mačka. Neko vala, ja bi da jedem nešto danas. Ne zanimaju me zgažene mačke. Ja baš ne znam da li ima neki restoran u Bačkom Petrovcu, šta ti misliš? Ja ne znam. Ja sam bio jedan lep kafić, mislim tamo jedan centar. Mi nismo bili nikad, ja nisam bila nikad. Ne, meni je ovo prvi put idem u Bački Petrovcu. Pa dobro, Maco, ti si malo. I danas su peceroši. Pazi, udarit ćeš u ovaj traktor. Ja sad moram statiti, ne znam je tačno gdje je ta ulica. Pa ćemo da ukucamo da vidimo gdje devojčica živi. Ona je meni na Instagram poslala njenu ulicu i broj, tako da mi ćemo sad uđemo u njen Instagram nalog i da vidimo gdje tačno devojčica živi. Kad uđemo ispred kuće, svirat ćemo. Okej. Srce Bački Petrovac. Malo smo se izgubili, kružimo po Bačkom Petrovcu, ne možemo da nađemo tu ulicu. Jel mi nećeš skinuti splate, molim? Kakav si to vozač? Vozi brzo. Iznervirao se, ne može da nađe, neće da prista. Pa ne znam ja šta piše, ali ti sat vremena kružiš nas. Pa ja ne znam kako ova navigacija neka... Ja sam pitao neku babu od 100 godina, bolje bi mi objasnila nego ona navigacija. Ja vidim drveće roze boje. Drveće roze boje, ti nici, si ti naspavala? Pa jeste, eno ga, Dule, vidi ga. Si se ti naspavao? Pa idu babo drvo, ja sam naspavao, si se iznervirao. Znači sljedeća lijeva ulica, te ja stižemo. Pazim, Bačku, pazim, detu, pazim sve. Baš me zanima kako će da reaguje i da li će se svidjeti naš giveaway. Stigle, youtuberke! Eno je, čao! Jesi ti Teja? Ćao, Mila, čao, ja sam Tina. Ja sam Teja. Drago mi je. Prelepa si, devojčica. Ovo je Valentina. Ćao. A zagrlji neki da se rukujete nešto? Teja, ovo je za tebe, izvoli. Ovaj, ti si naručila masku šljokicavu, ali Valentinina i moja ideja je bila da screenshotujemo tvoju sliku i da napravimo masku kao da to budeš ti. Zato što treba ipak da voliš sebe u životu. Prvo sebe, pa onda druge. Da. Tako da evo, sad ću ti ja pokazati masku, da li ti se dopada i da li si ovo ti. Jesam. Jesi? Eto, ipak nije drugarica. Ipak nije drugarica. Znaš što smo se plašile? Da nije neka tvoja drugarica na Instagramu, jer ono, slike su ti sve neke drugačije. Rekao, ako je drugarica, onda smo u problemu. To si se nešto tu malo farbala i to, jel? Da. Eto, dobro. Super. To je jedan i ovo je neki kao gratis poklončić, čisto da ne dođemo praznih ruku. Ovo je od Valentine, mi smo ti kupile kao neku pufnicu. Ja jako volim ruzu boju i nadam se da će ti se svidjeti. I ti voliš. Eto, super, vidi kakav je. Bože, lepo. Je lepo? Ti se sviđa. Znači, možeš da ga zakačiš na tvoju školsku torbu, na neki privezak ili ključić, tako da imaš uspomenu od nas dve. I kupili smo ti kao ovu neku kesicu, malo lepšu, i to može da ti bude kao uspomena. Sad ćemo da donesem telefon da se slikamo. Aha, da doneseš telefon da se slikamo. Dobro, ajde donesi, sačekat ćemo te. Jao, što je slatka. Prelepa je devojčica uživo. Kako ima plavu kosu, plave oči. Još se medena. E, hoćemo da je pitamo da nešto odigra malo sa nama. Neki ples sa TikToka. Valentina jako voli da igra. Nešto vam je stalo. Pa stalo, gotovo. Šta bi ti htjela? Ma to je to, samo 10 sekundi. Hvala ti puno što si nas ovako lijepo dočekala. Predivna si, prelepa si devojčica. Želim ti da ostaneš tako dobra, da budeš uspješna u školi, Mila. Hvala. Predivna si. Ti se sviđaju poklončići. Jako. Koliko imaš godina? 11.
11, to je četvrti razred. Peti. A peti, joj, zvini. Valentina je drugi. Super. A ja sam srednja škola. E to je to. Jako nam je drago da smo se upoznali, da nas gledaš, pratiš. Tako da, želimo ti sve najbolje u životu. Hvala i vama. Da te poljubim jedno, ali mogu? Možeš. Pa ću pijet, devojčici. Ćao. Ćao, Mico. Ćao. Ja ću ovako, može... Ma porcija, da, banana. Jagoda i plazma. Šta će kamerman, profesionalno? Ništa, ja živim od vazduha. Ubere malo trave i zamislim da je kugla da, od kivija. Šta ćeš ti? Ja ću banan, ovu plazmu. Ja da platiš ti na ništa, a? Nije problem i da ne plaćem, kaže čovek, kakav problem, aj molim. Dino, šta ti se najviše svidjelo kod ove devojčice? Pa, ima lipu plavu kosu i plave oči. A, to. A meni se najviše dopala reakcija, to kad je išla i trčala prema meni, znaš kako me stisla, zagrlila me, kao da me zna 100 godina, a prvi put me vidi. To mi je onako, iskreno došlo mi je da plačem, znači bila sam na sekundu da zaplačem. Eto, odnijeli smo i giveaway te i proveli smo se, evo jedemo i sladoled. Tako da prve prilike dolazimo opet, a ovim putem ćemo pozdraviti Teo i njen ceo razred. Pozdrav za sve vas. Zapratite naš kanal, učestvujte i očekujte nas čak i lično. Tina i Valentina. Ćao!